I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and you'll be put down. It ain't your place, no, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your wrong tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on. Cause society's a myth, put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. Evo nas, nisam upalio svetlo, a tetku mu. Ne znam šta se dešava, ali dobro. Šta je sa ovim govnetom? Se moram, nerviram odmah od starta. Sportski pozdrav ljudi, dobrodošli. Kao što znate, danas, boga mi, ogroman fudbalski dan je pred nama. Pratit ćemo tri utakmice, planirani program je sljedeći, Čukarički protiv Novog Pazara će se gledati čitavo prvo poluvreme i pola drugog. Posle toga gledat ćemo derbi hrvatskog prvenstva, Osijek dočekuje Dinamo i to ćemo pratiti od samog starta. Nakon toga, večeras od 20 časova... Nakon toga večeras od 20 časova, kažem, pratit ćemo derbi Vojvodine TSC, bože TSC, Vojvodina protiv Mladosti Gata. U suštini, kažem, jedan jako naporan fudbalski dan nas očekuje, zato zavalite se, pripremite se. Ono što je sigurno, to je da posle završetka meča, to jest sredine drugog poluvremena, Čukarički Novi Pazar, nećemo gasiti stream, već ćemo odmah u nastavku gledati susret Dinama i Osijeka. Tako da znate, nije drugi zakazan, već imate onaj treći, posljednji večeras od 5 do 8 se družimo. U suštini, danas, što se tiče Banovog Brda, susret dve jako, jako zanimljive ekipe. Dve ekipe koje su igrale jako lep fudbal.
Jedna ekipa pretrpela trenersku promenu, ali i dosta promena u prvoj postavi. Pazarci danas silovito oslabljeni neigranjem Rubežića. Međutim, od prvog minuta raduje me to što ćemo da vidimo udarničku iglu Pazara, pa se nadam da ćemo imati priliku da gledamo i dobar fudbal. Što se sastava tiče, Novak Micović na golu, Tošić, Stevanović, Kovačević, Vujadinović, što će biti odbrana, Čuke, vezni red Ovusu, Petković, Ivanović, Docić i Endaje i u napadu sam Badamosi. Ovo neće ovako delovati jer mi nema logike da će Nikola Vujačić i Vujadinović igrati nekako na toj levoj strani, ali dobro, vidjet ćemo kako se to sve zamislilo. S druge strane, Nenad Gavrić u napadu, prosto i veliko iznenađenje. Stanojlović levo, Islamović iza Gavrića, desno Mujazinović danas. Također veliko iznenađenje za mene, nisam ga očekivao ni u kakvim snovima, kamoli da će danas igrati od prvog minuta. Sredina Mić, Lončar iza Joksimović, Jović, Damjanović, Pešukić i na golu Kljajić. Dakle, umjesto Rubežića danas Jović. Rubežić neće moći, ja mislim, zbog kartona da igra. Tako da, ispratit ćemo celokupnu situaciju. Što se tiče klupa, vidimo da su Pazarci dosta limitirani danas. Ne znam ovo kako će i u kom će pravcu ići, šta se to dešava tamo sa tim klubom. Ne znam ni čemu Andrija Majdevac na klupi, ali kako god. Što se tiče rezervi, da vidimo Čuka, Drezgić, Rogan, Kovač također na klupi, Sambou Sisoko, neverovatno da je ovo na klupi. Jer oni ovo igraju prijateljsku ili igraju... Do mene nije jasno, ali dobro, kako god velike iznenađenje s jedne i s druge strane. Uglavnom, reč je o četvrtoplasiranom i petoplasiranom timu šampionata. Pazarci, boga mi, mogu slobodno reći, pa tri rezultata koja i nisu toliko dobra. Možemo reći slobodno pad forme. Čuka s druge strane se vratila remijem protiv TSC-a nakon poraza od Partizana 3-2. Nadajmo se da ćemo danas imati priliku da vidimo dobar fudbal i ono što me raduje u ovom trenutku, to je jako veliki otpor Javora protiv Bačke Topole. Novi trener u Pazaru u prošlom kolu je demonstrirao dobru igru, ne možda najbolju, ali onako imalo se šta vidjeti. Ono što se meni nije svidjelo, to je definitivno... Pa dosta limitirano deluje Pazar sad. E sad, da li je to tako? Vidjet ćemo danas kako će se to pokazati na terenu. Čakar, neko ko ima poznatu levicu, pošto je bivši fudbaler i jako poznata ličnost na ovim našim prostorima. Međutim, da li će se pokazati na kraju kao trener vrsan, umešan, to ćemo tek saznati, to jest tek ćemo vidjeti. Uglavnom, sunčano vreme, toplo je. Stadion vidim na Banovom brdu da je spreman, tako da svi preduslovi su tu, možemo, što se kaže, uskoro da krenemo za par minuta, da vidimo koga ima tu. Pozdrav Vlado, Gameru, Dimitrije, Gido, Motivert, Alter Ego, pozdrav Huso, pozdrav, kako ide brate? Evo, hvala na pitanju, ide dobro, danas će da bude dosta fudbala, tako da se pripremite. Ukoliko ste se tek priključili, obavezno ostavite like. Ono što sam ja zaboravio, to je danas piće. Treba će mi da znate, posle svakog poluvremena pravit ćemo pauzu. Jedino gdje nećemo praviti pauzu, to će biti uoči derbija Osijek Dinamo. Pozdrav Aleksandre. Šta ima ljudi kod vas, kako ste, da li ste spremni za današnji dan? Boga mi, maratona, bit će jedno 5,5 sati dobrog fudbala. Ništa danas nisam stigao da odradim, tako da ću večeras po završetku Vojvodine i Mladosti Gata morati naknadno da snimim video. Dobio sam ekskluzivne snimke opet iz Loznice, tako da ću vas odvesti do Loznice ponovo da vidite kako je jedan fudbalski stadion dobio neverovatnu konturu i stvarno jako lepo izgleda.
Cirkus u Ivanjici, ja vidio sam, brate, samo hoće da se biju koliko sam ja skonto, ništa više. Pozdrav, Đido Mova, šalje nam slike, bratski. Lepo da se provedeš. Zašto je opet policija na INA? Čuo sam opet pretres neki, rekao mi ortak. Pozdravim, bato ortaka. Više ni oni ne znaju zašto tamo dolaze i... Paš, Dimitrije. Mora se gleda fula, bato ne sme da se propušta. U suštini, znate, pre nego što krenemo, čekirajte sponzora derbysport.rs. Ukoliko želite da kupite jednu od kvalitetnijih sportskih oprema, obavezno se opredelite za, kažem, ovu firmu. Također, ukoliko vam trebaju kvalitetne lopte, obavezno čekirajte sajt. Imate, znači, cenovni rang od 3.500 pa naviše. Šta god da vam treba, možete pronaći, kako lopte za trening, lopte za fudbal. Generalno, najbolje da čekirate sami. Ukoliko šta kupujete, obavezno se pozovite na mene, jer u svaku kupovinu ide i poklon. Ono što sam ja htio da proverim samo to je trenutni rezultati i trenutne postave. Kaže, Javor izgubio, dobro, to me ne interesuje, nego ono što mene interesuje to je formacije i sastavi. Mujazinović, dobro, Ovusu, Vujadinović, Kovačević, samo da vidim da nema slučajno nekih odstupanja, pošto SofaScore ume da odstupa. Dobro je, nema, gledat ćemo dobrog futbala. Da vidimo da li ima nekih informacija možda što se tiče ovih ostalih futbalera. Ono što znam to je da danas u sastavu neće biti Rubežića, valjda zbog kartona. Ali šta se dešava s ovim ostalima, iskreno ne znam. U suštini veliki favorit sigurno da će biti Čuka na svom stadionu. Još plus neigranje Rubežića bit će dodatno otežano za Pazarce. Međutim, na ovakvim utakmicama možemo zapravo vidjeti kakve su ambicije trenera i o kakvom treneru je reč. Cirkus u Ivanjici. Brate, ne znam šta je fora, ali ovaj đavo, vidio sam doći samo da se biju nešto, samo neke rasprave konstantno. Dovedi neku devojku u stream da ti bude lepše. Ma, bato moj, samo nek bude dobar fudbal, kakve devojke, može devojka i fudbal, bato, gdje to ide? Dobro, dobro, dobro. Samo da ja ispratim ovdje još ove detalje. Što se tiče prve lige, grafičar prekinuo seriju loših rezultata pobjedom nad Mačvom 2-1. I također imamo remi između Loznice i Jedinstva sa Uba. Malopre sam vidio da se igrala utakmica OFK Beograda i Zemuna, jednog od najvećih derbija generalno na teritoriji Beograda. Ono je stvarno meni loš fudbal. Da li su ti naši timovi toliko bačeni u neki drugi plan ili šta, nije mi jasno, majke mi, katastrofa. Prošli derbi je bio bolji, ovaj bar po meni nije toliko zadovoljio. A ne znam na kraju ni šta je bio rezultat, 0-0 je valjda bilo do 50 nekog minuta, valjda kako već ide, ne znam. Nikčević, šta je sa njim? Brate, ne zna se, nema nikakvih informacija. Zna se samo za Rubežića zbog kartona da neće nastupati. I ja sam jako začuđen. Da vidimo slučajno da nema nešto na vestima. Inače, malo pre, jao, to sam zaboravio da vam kažem, jao, malo pre, konferencija za štampu, Petrić, majko moja mila. Jao, znači, šta mene natjera da uđem, da poslušam, samo sam minut slušao i zašto sam odmah. Kak je stvari, trener Partizana je rekao malo pre, to je katastrofalno bilo.
ali nećemo danas o tome, danas će to sve promaći u nekom drugom duhu. Pazar zna kako igra protiv Čuke, ali dobro, Čakar traži recept za brđanje, brđane bez Nikčevića i Jergilaša. Ovdje bi trebalo da piše zbog čega danas nema pojedinih fudbalera. Sad ćemo da vidimo. Čakar verovatno i dilemu po pitanju defanzivne linije, dobro. Dobro. Nema da piše zbog čega su odsutni, ali ajde, propratit ćemo mi sami. Kaže, pozdrav brate, kako možeš da gledaš ove buđeve nameštene utakmice umjesto Premier Lige? A brate, zato što Premier Liga nema tu strast, brate, meni tu nema ljubavi. Šta gledam onog Haalanda trči kroz šestoricu, bata daje gol, nije mi to toliko zanimljivo. Tamo nemam šta da kritikujem ono kad ne valja, tamo kod njih kad ne valja on ga zameni, ovdje kod nas kad ne valja komentator priča kako je iznenađen jer ta ekipa igra van serijski fudbal. I onda mi lepše da slušam brate ove naše nego da se tamo nerviram da navijam za Arsenal ili ostalo. Ono što je moja velika prednost to je što ja ne navijam za klubove. Ja sam neko ko navija za pojedince kada je naša liga u pitanju. Od klubova još samo Arsenal da se skinem sa njega i posle bato ima da mi bude milina gledati fudbal. Inače pozdrav za sve vas. Utakmica kreće, ostavite like, pretplatite se ukoliko ste prvi put tu. Ono što neće biti dobro to je da Pazarci igraju u novim dresovima. Znači jako lepo izgledaju, ne znam na koju bešenu ekipu podsjećaju, baš sam video negdje poređenje. Međutim, jako sunce. Da vidimo već je u prilici, Novi Pazar, kakva šansa, Gavrić. Uf, Mićović već na testu. Dobar fudbal. Ipak je bio Stanojlović, kako ga je šutnuo. Zašto Pazarci više ne dolaze na gostovanja? Šta će, brate, bolje po njih. Kako Lazar Nikolić igra? Šta kaže, kako Lazar Nikolić igra danas za Javor protiv TC-a potpisao za Zvezdu? Pa brato moj, on je potpisao samo pred ugovor, to znači da... Ili su mu dali pare u smislu klubu platio ili njemu ističe ugovor pa on ima pravo da razgovara sa klubovima pre, ali ja bih pre rekao da je transfer u pitanju, verovatno nekoliko stotina hiljada eura. Ja bih stavio pravilo da 0-0 bude 0 bodova za klub. Dobro. Kaže vrati flash score. A, brate, imamo, bit će za večerašnju utakmicu, sad za ovo lakše mi ovako. Samo malim slovima, samo trenutak, molim vas. Morat ću da se mutiram na sekundu. Evo me. Gdje si Danilo? Bato moj, jesi se napsovo tamo onim pojedincima što ne da doše jednu trojku. Kaki su rangeri, brate. Au, tolke pare da odu zarad. Pozdrav Aljoša, šta očekujem danas od večitih? Sad si me malo zbunio, Dragane, kojih večitih? Danas koliko znam, samo večiti derbi ima u rukometu, nema ni u jednom drugom sportu. Da igraju Zvezdi Partizan. Novi napad Pazaraca, opet Stanojlović. Daje loptu na drugu stranu, tamo nema nikoga. Pešukić.
Gavrić. Jako me raduje to što je Gavrić danas od prvog minuta. Šta očekujem sutra od večitih? Pa pobede, brate, nema, mislim, ono... Predikcije za reprezentaciju na mundijalu. Polako s tim, bit će. Ko mi je pravio Discord? Aljoša je pravio Discord. Očekujemo pobjede sutra Zvezdi i Partizana, mislim, prosto nemoguća misija. Malo pre sam slušao konferenciju, nešto kratko, Petrića, bolje da nisam slušao šta je čovjek rekao. Novinar ga pita, kao šta biste najviše zamenili vašoj ekipi u ove posljednje dvije utakmice, on kaže, protiv Javora je bilo 3-1 i kao eto, znate, ja ovakvu čoveka... Rekao, dobro, klik na X gore, bato, neću slušam to da se nerviram. Pa nisam ih više kleo, nisi, a? Gdje si, Kešo? Srećno danas, bato. Da vidimo te pazarce, meni se ne sviđa sastav, iskreno. Jako, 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 jako tanko ovo deluje, nemoguće da je pazar ovoliko limitiran. Vidim da nema ni kura, ako sam lepo video. Iako taj kur nije prva postava, to jest generalno nije ni rotacija, ali krenuti na utakmicu da na klupi imaš Kikovića, Majdevca, Alića, Bogdanovsko kao i jedine izmene, ne igrati, pa ne znam, Majdevac, ne znam što se dešava sa ovim izborom, ono, u suštini vidjet ćemo, možda je ovo sad najbolji sastav pazara, ali meni smešno. Ne dati Momčiloviću da igra, Momčilović je jako dobro igrao pod prethodnim šefom. Pozdrav alter ego. Hvala ti, sad ću da ti pišem. Ako šta treba, pišite na Discordu, pišite na... U dobar prodor, u sredinu lopta, ne može Mićović, ovo je 1-0 za Pazar, strelac, futbaler sa brojem 23, Mić, uf, bravo Miću bre. Miloš Mić, jedan od boljih futbalera. Nadam se danas da ćemo da vidimo i Slamovića također ulozi strelca. Ako šta treba, neke upite imate, šaljite ili na Instagram ili na Discordu, pišite. Osmina finala ili će Stojković da šamara. Vidjet ćemo. Imamo i dva fizioterapeuta. Da. Aljoša, samo ako je u vezi našeg Discorda nešto, nemoj da ideš na svoju ruku. Imaš tamo sobu za admine, pa nas kontaktiraj ako je neki predlog za naš Discord. Ako je za nešto drugo, to nema veze. Sportski pozdrav, Milena. Pozdrav, Fajer. Desni pa pričice moja. Jestam lijep, dobar gol. Jako lepa akcija pre svega, pa onda i lep gol. Novi trener, Novi Pazar. Drezgić na klupi, drži ovaj iz Čuke. Pa ne znam, brate, šta se dešava, ali dosta promjene ima. Doduše, Kovačević je startna postava i sad... Pazi, malo je problem, imaš Vujadinovića koji je dosta iskusniji, tako da... Ne može baš Drezgić u jednoj utakmici gdje... Dosta stvari će odlučivati i dobra prilika sada, ali tamo slabo reaguje Ivanović. Ono što mene više iznenađuje, to je neigranje Sisoka. Sisoko bi pojeo pola pazara, ja mislim, sad, danas. Ali očigledno da zamisao nije takva da se igra defanzivan fudbal. Ono što mene raduje, to je izuzetno lep dres novog pazara. Najveća ironija koju sam ispratio u vezi pazara je ta da pazar promovisao dva omladinca. Oni dobili stare dresove, popodne Pazar predstavio nove dresove sa novim sponzorom.
I zamisli ono onu muku, bate, ona dva klinca što su podobijali Pazarove dresove, brate, ono, danas ih predstavili, popodne nov dres izaš. Bolje da su ih predstavili sa novim. Neki pričaju da Vazura priveden i ter za... Ma Lazare, bre, nemoj se optereće s tim glupostima. Jo, ljudi... Što mene to nervira, ej, neko nešto pusti buvu, vi odmah svi verujete u to. Koga bre to briga, nekih pohapse sve šta me briga. Neće hapse mene. Duše oće koliko pričam o Beliću i o centru u Crvenoj zvezdi, tako da... Koji kanal je Čuka? Brat, igraju na Areni Sport 8, ako mi veruješ. Očekivao sam na 1, 2 i 3 da gledam u HD-u, međutim... Danas ćemo morati da se malo mučimo, pošto jako je nezgodan termin i onda u vreme ovog termina dosta ima senki, dosta ima svetlosti, pa je pomešano, pa nekad na nekim delovima se baš i ne vidi jasno. Može li TSC da iznenadi Partizan na svom terenu sljedeći vikend? U opasnoj formi su. Teško, bato moj. Pozdrav Andrija, dobro došao. Večeras 20 časova pratimo derbi Vojvodine. Vojvodina dočekuje Mladost Gat na Karađorđu. Mislim dočekuje, oba tima igraju na istom stadionu. Također, ovdje pratimo prvo poluvreme, posle ćemo da pratimo do samog početka derbija Osijek-Dinamo. Tako da ćemo da se uključimo negdje na sredini drugog poluvremena na tu utakmicu. Ovu su pokušaj, ništa od toga, kređu Pazarci u kontranapad. Lončar mora do Joksimovića koji to na pamet ispucava. U aut, lopta pripada ekipi Čukaričkog. Znam TSC mora da dobije tu utakmicu, to im je direktan protivnik za drugo mesto i drugo mesto donosi mnogo. Nema ništa od toga, brate, to će bude prosto nemoguća misija, ali naravno opet postoji šansa. Što da ne? Vidjet ćemo sutra kako će Partizan da odigra utakmicu protiv Radničkog koji će doći osakaćen na JNA. Međutim i pored toga ekipa Partizana na JNA je veliki favorit, tako da nema tu nekih sad oscilacija ili već. Uf, kako probija sada Joksimović, prolazi Ovuso, Joksimović komplikuje. Samo forsira za džabe. Kaže, šta će Čuki novi stadion kad niko ne navija za njih? Pa u suštini njima i ne treba nov stadion. Mislim, generalno nikom u ligi ne treba nov stadion. Ne znam ni što će da rade u Subotici nov stadion. Ono, nema logike, ali dobro. Oni ni kad dođe Zvezdi Partizda nemaju neku posjećenost, bog zna kakvu, tako da... Nama trebaju moderni, mali stadioni od po 4-5 hiljada sedećih mesta i udri u tim sredinama gdje generalno nema ambicije da se ulaže sad nešto više. Sutra ako ti se rodi neka ideja da ulažeš, da juriš neki rezultat, lako ćeš da proširiš ti to sve. Pozdrav Ivane, nigde ne kasniš, tu smo. Lopta kod Mićovića koji mora da ispucava istu. Međutim, jako loše naši golmani ispucavaju loptu u posljednje vreme. Isti slučaj je na većini utakmica. Tošić daje dobru loptu. Ivanović dribla prvi drugi put. Ju, kakav šut Ivanovića. Pa rekao gola. Ali kako je izbacio ovdje ovo kako se zove
Damjanovića, čini mi se da je. Wow. Šta mu je poradio Bata? Leva, desna, leva, desna, šut. OFK Zemun dobio danas. Novi stadion i svi klubovi zaslužuju jer smo 11. direktno u Evropi. Treba jaka liga, uložiti se malo više, možemo daleko. Pa gde može daleko, ćuti. Srbija mora da uđe u Evropsku uniju da bi imalo rezultata, to jest da bi imalo neke vajde od tih novih stadiona. Biće problemi i sad sa ovima što se grade, ko će to da održava. Evo, mali Aljoša je bio u Nišu sad pre nekoliko dana. Kaže, na šta liči, majko moja? Pa šta na šta liči? Kako kad oni neće daju dinar da ga održavaju? Nemaju. Od čega da plati održavanje stadiona kad su ispali od ekipe sa Malte iz kvalifikacija? Kaže, Andrija, kakve veze ima EU? Pa ima, brate, velike. Zato što ćeš onda lako da prodaješ igrače. Ovako, i što bi prodao igrače, imaš dosta manje zainteresovanih klubova. Jer neće većina klubova da žrtvuje to jedno mesto stranca zbog Srbina. Pre će dovede na mesto stranca nekog iz Brazila ili iz Hrvatske ili već. Doduše, iz Hrvatske neće, pošto Hrvatska je EU. Ali pre će dovede tako negde ono nekog Argentinca, Brazilca, ne znam, Kolumbica. M će ga platiti manje, M potencijalno taj možda zasija. Sada povreda. Uf, ali ovdje Mujezinović kljoknuo glavom u travu. Čekamo da vidimo da li će moći da nastavi ovaj susret. Medicinska služba, oba tima pregledavaju Mujezinović i Vujačića. Kaže, Čajir se raspada od kad se priča da će se ne renovirati. Pa oni u suštini neće ni da naprave novi Čajir. Oni će samo da stave krov na onaj već postojeći stadion. I malo će da urede tribine u fazonu ono, kao što radi, ne znam, Crvena zvezda jednom u 6 mjeseci, uzmu onaj aparat za prskanje, za boju, napune bojom i samo krene po stadionu, rke, krke, rke, krke, rke, krke, i znaš, kao su prekrečili, to ti je kao, znaš, novo. U stvari, to je to, samo gde su polomljene stolice, to će da zamene i tere. Da li može grafičar da uđe u Superligu? Grafičar je po meni jedan od najvećih favorita uz IMT da uđe u Superligu ove godine. Grafičar radi na tome da privodi kraju radove sa novim stadionom. Tako da ako dođe do planiranog, grafičar je generalno pa novi član Superlige, već sada može se kaže, ali opet kažem, vidjet ćemo. Jer svi ti klubovi koji imaju neku ambiciju jako kasno imaju doznake da li će imati financija za sljedeću sezonu, jer nemaju stabilne financijere. Ne, nego da li može, jer filijala Zvezde. A Fire, brate moj. Sve je to, bato moj, ugovor. I u svakom ugovoru imaš opciju da raskineš. Ja koliko znam i koliko sam načuo, između ta dva kluba sad ima još samo saradnja oko pozajmice fudbalera. Dakle, to više nije kao što je nekada bilo u smislu komplet Crvena zvezda. Sada je to samo pozajmljivanje igrača i omladinske selekcije su ono, faktički, Zvezdine. Dobar napad po levoj strani, Ivanović mnogo pokušava da dribla, gubi loptu, ali krade se lopta, o Vusu. A ovaj o Vusu šta radi? Šutira na pamet i bit će lopta za Tljajića. Sljedeća saradnja, Zvezda OFK Beograd. Oni već imaju saradnju, bato moj.
Kaže, pa sad su Delija polomila je stolice na severu, na Čajeru. Kako bi ja to, bato moj, sve pokažnjavao? Pa jesi ti, ako se sjećate od pre par godina onog divljenja na Marakani za vreme derbija, gde se palio stadion, gde se se palile stolice, na sred tribini imate logorsku vatru, ono, druže, zapaljenu, meni to ne ulazi u glavu, generalno 21. vek, ljudi igraju oko vatre. Za sve postoji šuma, brać, šuma, planina, odeš, igraš oko vatre, vratiš se, budeš civilizovan, ali džab. Tu su neki drugi u interesi, u pitanju, nije to deo fudbala. Timok je potpisao saradnju sa Zvezdom, bar koliko ja znam. Vidjet ćemo. Saznat ćemo kako je saradnja u pitanju. Navodno, na snazi je saradnja takva da Timok faktički bude razvojni centar u tom delu regiona u kome se on takmiči. I da najtalentovaniji idu u Crvenu Zvezdu da igraju za njenu školu. Međutim, ako prestane saradnja između grafičara i Crvene Zvezde, tu će morati doći do neke opet one, kako se kaže, kompletne filijale. Pa ko zna. Grobari otkrili vatru. Ma brate, nije bitno ko je, gde je, šta je. Eno ti vidiš i u Pazaru, evo već kad gledamo Pazar. Mislim, ne možeš ti to narodu da staviš u glavu, brate. Samo šteti se svom klubu, ne šteti se, eto, Pazarci, ceo prvi deo sezone bez navijača. Sad imaju veću posjećenost na nivou Vojvodine, ono, fazon. Da imaju malo veći stadion, to jest da im je u funkciju na tribina, oni bi imali pun stadion. Ma ljudi koji vole to, ali džaba kad to neku konstantno sputava. Evo sad utakmica protiv Slovačkog, Partizan Slovačko. Sad ćete da vidite koji će da izvinete da bude. Samo polako. Kjeln ako bude hteo odigrat za prolaz, to je taka komplikacija da to neće biti normalno. Jer Nica generalno je završila posao, a Kjeln je jači od Nice, to nema tu šta da se priča. I onda mi dođe neko u komentarima i napiše, znaš, Nicu ima budžet 200 miliona, pa bato moj, kako i Slovačko dobi 2-1 sa budžetom od 5 miliona? Nema, budžeti danas ne igraju na travi, igra forma, igraju treneri, igraju... E, sad će da bude ono što se kaže... upitno. Treba malo da se ulaže u jug, istok, jugoistok. Nema potrebe dole ulagati jer nisu atraktivni toliko. Ne znam koliko vas je primetilo, dobro, vi mlađa generacija i ne toliko, ali 25 plus koji su imali iskustva življenja u Beogradu znaju da se sve vrti u vezi Beograda. Ja tamo gde sam se rodio nisam mogao posao da nađem, otišao sam za Beograd, danas sam stigao, danas popodne sam počeo da radim. Tako da to vam je dovoljan podatak zašto se toliko ulaže u Beograd i zašto nema ništa van njega. Ili ovo vidim navijače ekstremi, ko beše to? To su, čekaj bre, to nisu Pazarci, kako beše se zovu? Novi Pazar, jeste, vidi Pazarce što imaju podršku, ej bre. Lepo, lepo. Torcida ekstremi, da, Kešo, to, pa vidim ja nešto se klima tamo. Kad ono Pazarci danas na Banovom brdu. Zašto policija stoji ovoliko blizu navijača Pazara? Pa zato, brate, da ne bi napravili neki problem, iako ih nema mnogo, ali... Vujačić. Nema rešenja sada. Čukarički lepo je zatvorio Novi Pazar.
Inače, ono što je zanimljivo, Čakar i dalje nema trenersku licencu koja mu omogućava da vodi superligaški tim. Tako da je, ne znam ko beš u ulozi prvog trenera kao... Kaže, Mladost, Gac, oba kluba domaćini, tako je. Zato oni nisu hteli u BG, ostali preko. Ne znam o kome pričate, ali dobro, nema veze. Ja sam sa Banovog, ali sam se preselio jer ne volim ogromne gradove. E pa brate, to je tu već ono tvoj izbor. Ne znam, meni je Beograd super. Ove manje sredine imaju dosta velikih problema što se tiče i posla i plata i svega. Tako da ne očekujem ja neka velika sad dela ekipa koje su van Beograda i van Novog Sada. Malo me čudi šta se dešava sa Spartakom i Subotice, obzirom da njihove devojke igraju konstantno Ligu šampiona i koliko muški tim ništa, toliko ženski ostvaruje velike rezultati, generalno su jedan od najjačih timova na našim prostorima. Namešta se na centar šut tamo, ali neće biti ništa od toga, daje loptu do Mujezinovića, Pešukić. Vraća se lopta do Islamovića. Islamović menja stranu. Jović dosta visoko je otišao. Ide lopta skroz nazad. Inače, ono što je interesantno, Joksimović je prešao od igra sada u tandemu sa Damjanovićem, a Jović je prešao na levog beka da igra. Ovde faul u napadu, nezgodan start nad Ovusom od strane Gavrića. Pozdrav, jesi ispratio meč Javora TSC, golman Ilić zaslužen za pobedu. Nisam gledao konstantno meč, ono što sam malo gvirnuo, što bi se reklo, vidio sam samo da će se biju nešto, brate. Ne znam šta im je ceo meč bilo. Koliko je tenzije, kao da si igra Liga šampiona, a ne Javor protiv TSC-a. Treba mi busen 2 sata do treninga, e pa, to je normalno. Nema ovde prolaza, dobro stoji, fudbaler sa brojem 5 i kapiten ekipe Marko Docić. Jedan od najzahvalnijih fudbalera generalno naše lige. Dosta stameno igra, bez grešaka. Lopta u sredinu. Dobro, Pazarci ovde kombinuju, međutim, malo su zakomplikovali. Pešukić. Pešukić daje loptu ka Islamoviću, velika je gužva u sredini. Islamović preko gola, 27. minut, 0-1. Kaže, Grabez i Čalušić dobili po crveni karton posle meča. Što bre, Huso, šta je bilo? Biće tu sankcija još, vidim da je bilo dosta. To ti je problem svih glavnih gradova. Svi bi u prestonicu, a Staroselci beže glavom bez obzira, razumem te. Brate, ne patim ja od toga da li je prestonica ili nije, nego što ja tamo gde sam se rodio, prosečna plata je tad bila 30.000, odem za Beograd, brate, ja tamo 72, tako da za isti posao. Nije, znaš, malo je to problem. Onda kažu, znaš, ali skuplji život u Beogradu. Jeste, ali ako kupuješ racionalno i trošiš isto kao što si trošio ovamo na pametne stvari, a ne bahatiš se, može lepo da se živi. Ali pazi ovo, da Novi Pazar dobio Partizan, TSC verovatno će i Čuku, sve ekipe iz vrha su dobili. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo šta sledi
TSC protiv Partizana, mnogo teška utakmica ima da bude. Kaže Aleksandar, ne bi ja dao svoja tri sela, tvoje, svoje selo za tri Beograda. A dobro Aleksandre, čim tako komentarišeš, očigledno si neki stariji lik, tako da... Neće danas ni svako da radi na selu i toga ima. Svi hoćemo da budemo gospoda, a ne može. Mnogi smo nešto drugo, ali neću da pričam o tome, ovde nema takih stvari. City pobedio Leicester 1-0. Ma ja sam iz srednje, ja sam srednjoškolac, pa sam trening, nema teorije da stignem. Vratile, srednja škola, bato, to su najbolje godine, nema, nema. Mora se stigne. Uf, ovde će biti dobra pozicija za Pazar. Ali na kraju lopta se vraća u posjed, fair play prisutan trenutno. Rajl pita da li ću pratiti Liverpool u live-u. Ne znam, brate, ni s kim igra. Ono što je sigurno, prvo poluvreme pratimo Čukarički i Novi Pazar. Posle toga ćemo pratiti polovinu drugog i onda se uključujemo na utakmicu od prvog minuta Osijek Dinamo. Veliki derbi Hrvatske. Lopta kod Mićovića koji mora opet ispucava. Usta borbe na sredini terena, opao je tempo totalno posle i gola. To mi se ne sviđa kod Pazaraca. Konstantno su tako igrali od početka sezone, daju gol i onda spuste tempo, onda primi i onda kreće opet. E, taj film nećeš da gledaš, ova utakmica ide do kraja. Biće samo rezultat ove utakmice do kraja. Inače, mora da se isprati derbi. Pošto ćemo danas morati da napravimo tu kombinaciju, jer od 20 časova pratit ćemo i naš derbi Vojvodina Mladost Gac. Tako da danas moramo da žrtvujemo jedno 20 minuta ove utakmice. Nećemo je gledati, ali naravno pratit ćemo rezultat. Ovo nije derbi. Kaže iskreno, meni nije. Meni ovo generalno, doduše, važi za derbi gornjeg dela tabele, ali Čakar meni nije dokazan trener, tako da ja ovo ne svrstavam u derbi utakmicu. Dok ja to ne vidim na terenu, za sada iskreno nemam šta da vidim generalno. Pošto klub nema ambiciju da napadne. Čini mi se da su bolje igrali pod Gaćinovićem, jer sam prošlu utakmicu ispratio i možda sam se malo čak i razočarao, pošto sam imao očekivanje da će Čakar da nastavi da radi ono što radi Gaćinović. On je od svega što radio je Gaćinović uzeo ono najgore, a to je kad da gol da zatvori utakmicu totalno, da spusti tempo. Tako da dok mi se ne pokaže rezultatima, za mene ovo danas generalno i nije neki, da kažemo, derbi, da ima tu neku težinu. Iskreno, mene ako pitate, bit će upitno to mesto za Evropu kada su Pazarci u pitanju. Teško, postoji šansa, vidjet ćemo. Međutim, ono što je sigurno za sada, Voždovac nema ambicije za Evropu. Tako da, u ovom trenutku imamo 7 od 8 klubova koji će konkurisati za top 5. Ako bi poređao neku svoju tabelu, Pazar bi mi bio na 7. mestu. Pa tako nešto. Čak bi veću šansu dao Radničkom iz Kragujevca nego Pazaru. Imam neki osjećaj da će sada bude pojačanje u prelaznom roku. Vidjet ćemo, prelazni rok će izuzetno da bude važan za našu ligu sad, ovaj januarski što ide. Tu će također dosta da nam klubovi pokažu svoja prava lica i kakve su njihove ambicije. Jedina ekipa koja nema šta da menja, a morat će, pošto će verovatno pojedini futbaleri da napuste ekipu, to će biti TSC iz te cele kompanije koja će se boriti za sam vrh. Jer TSC baš ima jak igrački sastav, u smislu dosta futbalera može da bude interesantno. Tako da, bit će dosta, dosta verovatnih promjena
dobija Dinamo 3-0, 3-1, a Voša dobija 2-1. Ja se samo plašim da Voša neće biti rutinski. To me samo plaši. Liverpool lead. Nećemo pratiti to. Mislim, de, kakav bre Liverpool ljudi pored Vojvodine i Mladosti Gata ili Čukarički Novi Pazar. De može to da bude zanimljivija utakmica? Bar meni ne može. Dobro, ko voli ove udbalere, te poznatije, ko navija za te klubove, okej, okay, ali generalno meni je draže da se nerviram kad Mića neće, nego da se nerviram kad Salah znam da može, a neće mu se, mrzi ga. Tako da Zvezda ako obezbedi titulu do januara, oni će već krenuti da dovede strance za LŠ. A Sub Zero to nije moguće, brate, ali razlika da mora da bude bar 15 bodova za tako nešto. A do kraja imamo još 5 kola, ako se ne varam. Tako da Zvezda i Partizan još uvijek nije gotova borba. Kakav TSC Pazar ga mlati. Vidjet ćemo, brate moj. Da li Badamosi može da igra u Zvezdi? Ne. Badamosi me razočarao. Totalno. Imao je dobru uvertivu u ekipi i onda jedan period stagnacije. U ovom trenutku u Čuki najviše što je pokazao je definitivno ovaj Đorđe Ivanović. Izuzetan igrač. Sub Zero kaže tamo da se uigraju i upoznaju tim za LŠ. A brate, ne može u januaru da se pravi tim za Ligu šampiona. Prvo zato što ti je tržište limitirano, obzirom da znamo kako naši veliki klubovi funkcionišu po principu slobodnih fudbalera, jer niko živ ne potpisuje do januara, nego do kraja sezone. A druga stvar, ti fudbaleri svi u januaru malo kvalitetniji su, dosta skuplji nego na kraju sezone. Kaže Huso što mu izređa Pazar, Bato nek donira tamo neku lovu pa ću da ga hvalim. Do tad nema prava da priča ništa. Inače, pozdrav za Pazar. Ovo je bilo lične prirode, nije bilo. Nije tačno, još jedan poraz Partizana je dovoljan Zvezdi za titulu. Dobro, Sub Zero, mora će i ta Zvezda da kiksne, bato moj. Samo polako. Ja znam da si ti veliki navijač, ali zaboravio si da ima drugi deo sezone i da ima play-off. U play-offu ide podela bodova, tako da doduše ne znam sad novi sistem da li se dele bodovi. Mislim da ne više od ove sezone. Nema ćevapa. Kešo, ba to, kad će ti ćevapi? Kako nema, brat? I znaš da sam ja navio za Gaćinovića više nego svi vi tamo. Koliko sam vam bodova doneo? Kako to nema, bud? Radnički Niš dovodi pojačanje Španije i Italije. Oće, oće. Kako neće? Očekujem Pedrija iz Barcelone da će da dovedu. Mislim, ono, kakva njihova pojačanja. Doveli Tolordavu danas, otpustili ga posle mjesec dana. Nema što tako je. Da li je Lalatović dorastao klupi Zvezde? Ne, Zvezda ga je prerasla. Lalatović u ovom trenutku maksimalno koji klub može da vodi, to je Vojvodina i to iz ove sezone. U sljedećoj već će da bude kritično. Čak i TSC prerastao ga. Nema podele bodova, hvala ti papričice. Preće Partizan da kiksa nego Zvezda, bit će tu još dosta ljudi, turbulencija. Nemojte da mislite da će to da bude tako lako. Sledi derbi u kome nema nameštanja, ali znate da je to uvijek nešto na mrtvi te jade. To je jedina utakmica u Srbiji koja ne može da se namesti. Pošto ja ne volim da koristim tu reč nameštati ili namešteno kako god. Ja vjerujem da fudbal uvijek pobedi na kraju, tako da
Uf, dobar ubačaj sada, dobra prilika za centar šut, koliko je nezgodno bilo. Kljajić lepo hvata. Šta misliš u utakmici Javor SC La Krdijada, bato? Kad god da sam ušao na utakmicu, oni se nešto biju, bate. Ja ne znam šta je bilo od utakmice. A šta nešto novo u LŠ po 10 klubova u dve grupe, nešto tako, ne znam. Šta misliš o toj utakmici, to sam već rekao, dobro. Uf, kakva greška sada, kakva greška, šta rade ovo bre? Au, ne zna se ko je gori, da li Damjanović i ko je ovaj tamo gore što je bio. Moguće, ali dobro, Ivanović dao gol, raduje me. 1-1. Okej. Okay. Bar je Ivanović dao gol, pa ne mogu da budem u totalu ljut. Samo da vidimo ovamo ovaj... Ajde, Damjanović, katastrofalna greška. Međutim, Damjanović je odličan momak. Samo da vidimo ko je tu još pripomogao. Ono je... A te... Nije bog... Ja... Jo, Pešukić, brat, lud. Jo, Pešukiću, Pešukiću. Pa nemoj ti, bato moj. Dobro, 1-1. Sad je Zvezda dobila 10 nerešenih nameštenih derbija. Brate, ja ne znam koje vi to derbije gledate, majke mi. Ja uđem, gledam derbi, samo se nerviram, sat vremena mi leži, bate na travi, igrač nekčeg tima. Vidimo maksimalno jedan gol, ja tu i ne računam kao derbi. I dobro ti ono malo pripitanje, a ovo nije derbi. Da znaš da je ovo zanimljivija utakmica nego naš derbi, iskreno. E, nismo vidjeli danas ko sudi ovaj susret. Čekaj, to moram da vidim. Nešto mi malo kartona, malo mi se sudija meša. To znači neki dobar Mitić sudi. Da ćemo da ga čekiramo. Inače, ono što je zanimljivo, verovatno će sad malo da spuste loptu, jer dosta je turbulencija bilo u prošlom kolu. A ovo je onaj što je sudio Zvezdi i Rad... Ne bre, čekaj. Sudio je Partizan Vojvodina. Dobro. Generalno sudija koji jako slabo pokazuje kartone. Čakar dobija žuti karton zbog prigovora. Inače, ima lepo odelo Čakar, vidi ga, je li ovo košulje ili odelo, sa ko, šta mu je on? Neće daju pun kadar na njega. Sa ko, ušto mu lepo odelo, ljudi moji. A realno nije ovo bilo za prigovor, ali dobro, opet. Bar je efikasno na Banovom brdu. Bratski, iskreno ti kažem, jeste, lep futbol, međutim imali smo taj neki razdor od 20 minuta mrtvila. Tako je, tako je. Že vi ste dobili 20 namještenih. Jesmo, brate. Sve smo podobijali, bre. Ivanović, prizvao sam ga uvek, bato. Au. Kad krenu ovo. Obe sub zero. Sub-Zero, bato, ti počitno mora da prestaneš da navijaš za Zvezdu i za Partizan. Ne znam za koga navijaš, mislim za Zvezdu, ali... Počitno, bato. Znači, to je tvoja terapija, ja ti je prepisujem. Počneš da gledaš fudbal zato što je lepa igra, bato, a ne da se nerviraš zbog radi Rangera. Koji rezultat očekuješ? Očekujem ovdje još gol 2, maksimalno, ne očekujem nešto preterano. Sada će vjerovatno reakcija Novog Pazara biti pogubna kao što su igrali pod Gaćinovićem. Tako da očekujem reset u drugom poluvremenu i nešto bolju igru. Brighton, Chelsea 3-0. Dva autogola dao Chelsea. Ako samo nek padaju. Arsenal prvi da završi.
svaki veliki klub je guran u odnosu na manji. Ne gledaš ti bato to dobro. Ne gledaš ti fudbal na pravi način. Treba da gledaš pojedince, treba da gledaš lepe poteze, a ne da sad bude ovaj ono, ovaj ono. Docić izvesti korner, 44. minut. Da vidimo da li može nešto više da bude sada pred kraj same utakmice. Dobro ubočena pored gola. Ali ovdje moglo da bude dosta problema. Samo da vidimo, sudija pokazuje. Da vidimo šta je sporno. Igrači se bune. Da vidimo koga je tu kačila lopta. Auba Damosi i Damjanović. Koja borba Titana. Novi korner za Čuku. Ponovo se gađa Badamosi, međutim ovoga puta jako loše ubačena lopta. Banović daje loptu do Docića, Docić ponavlja, ubačaj, veliki problem. Ovdje će biti faul u napadu od strane Badamosija. Lopta pripada ekipi Novog Pazara. Sub-Zero, bato, je li imaš ti neku devojku? Aj priči mi o ženama nešto, mi pričaš bato o Zvezdi Partizanu. Koga to briga, ko koga gure i šta, bitno gledamo dobar fudbal. Evo na primjer ova sad situacija, produžetak 1 minut, 2 gola. I bilo je ono ležanje od 2-3 minuta u prvom polovremenu, znači ovdje su sad pokrali najmanje 2 minuta još produžetka. Uf, evo ga, lepo hvata zalet Ivanović. Ivanović na drugu pokušava, međutim Damjanović je tu. Sub-Zero nema. Dobro, ništa, budi dobar, fire. Nemoj da diraš dečka. Dečko je veliki zaljubljenik u jednog od naših večitih rivala, tako da razumimo ga. Na kao je arenu igrač u Karički Novi Pazar. Sko, brati, igraju na areni Sport 8. Bogu iza kičme, brate. Od toliko HD kanala oni su stavili na osmicu. Kaže Ivana, 2-2 će ovdje da bude. Vidjet ćemo, braćo, šta će biti, kako će biti. Neka Sub-Zero budi dobar, inače ćeš da ideš na lađenje i ti i ovaj papričica. Neću tu da vas tolerišem ništa, ovdje smo svi sa istim ciljem da se družimo. Prvo poluvreme gotovo, 1-1. Kao što znate, danas će da bude dosta, kako se zove, fudbala. Idemo na pauzu, 10-minutnu, tako da se vidimo kroz 10 minuta. Ostanite tu, opalite like ukoliko to još uvijek niste, pridružite se kanalu i, kažem, vidimo se kroz 10 minuta. Samo da vidim.
Evo nas. Tu smo, tu smo. Jeste bili dobri. Pozdrav Torni. Šta je to bilo tu da vidimo? Pozdrav Crna Goro. Kaže Torni, svi imamo živote ovako mladi, hvala Bogu. Torni vodi red ovdje u chatu, nema druge. Da vidimo je li me zapratio neko od vas na Instagramu. Nije. Dobro, dobro. Evo na slikom na stadionu, spremamo se za drugo poluvreme. Danas ćemo morati da pravimo pauze na poluvremenima, pošto će biti dosta fudbala, treba sedet, a prosto nije izvodljivo toliko baš. Že ja te volim najviše. Daka tebe. Bratski. Hvala ti. Jao, šta ima kod vas ljudi? Ajmo malo da aktiviramo chat. Pauza jeste, ali ne treba baš toliko da budemo... Stefan, idem napolje, budi tu, idem u šetnju. Bratski, čao bato, budi dobar. Samo malim slovima piši Daka. Inače, Daka ima izlive emocija prema meni sad trenutno, tako da... Ušta ga pazaraca, pozdrav pazarci! Pozdrav samo jako, spremamo se za drugo poluvreme. Što mrzim kad moram da žurim negde nešto, joo, ali dobro šta ću, nije do mene. La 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 la. Ko je bolji kako igraju? To je malo sad diskutabilno, iskreno da ti kažem. Razlog tome je to što je bilo jedno 20 minuta neigranja fudbala, totalno antifudbal se gledao. A prvih 15 je bilo na strani Pazaraca i zadnjih 15 je bilo na strani Čuke. Tako da sad se nadam da će biti malo bolje. Kaže i trening Zvezde otkazan zbog policije. Bratski moj, gdje ti to sve nalaziš? Što ti rekao drugar, verovatno. Ja to nigde nisam našao, generalno nikakvu informaciju u vezi toga. Tako da... To sve pitanje, da li je tačno ili kako. Inače, opet Ife Đakovac danas postiže gol. To sam zaboravio da vam napomenem. Izuzetan igrač. Kaže, doći si taj dan kada će nas Pazar... Aj bre, brate, Daka. Daka, bato, mora budeš kulturan.
može tako da budeš nekulturan, brat. Ja razumem navijačke pesme i to sve, ali ima i žena ovde koje prate, tako da moramo da budemo kulturni. Sve je spremno za drugo poluvreme, što se kaže. 1-1 je trenutno. Imaćemo i prve izmene na terenu. Da vidimo ko umjesto koga. Po Vusu izlazi, u igru će Stefan Kovač. Ovo je jako interesantna priča. Znam, bratski, da je pesma, ali kažem, ima i ženskog pola ovdje na trimu, tako da ne možemo baš toliko da budemo vulgarni. Ajmo više, sudija, šta ga nameštaš, 2 sata utakmicu. Da vidimo. Čuka, prvi napad, Ivanović po levom krilu pokušao da probije, ali od toga neće biti ništa. Au, igranje rukom ovdje Damjanovića je bilo. I on sam mislim da je svestan, pošto po reakciji mu se vidi. Neće se gledati VAR. Izbacuje se lopta. Što ne pokazujem utakmicu, nego samo rezultate. Čekamo nekog bato da nam donira 1 milion eura, pa da platimo TV prava, Areni Sport, da bismo mogli da gledamo. Ovako, suprotno, samo možemo da dobijemo tužbu. Eventualno gašenje kanala, što se naravno meni ne isplati. A u stvarno je bilo igranje rukom kod Damjanovića i sada će se gledati VAR. Ovo će da bude penal, ja mislim, za Čuku, definitivno. Delim li na Discordu screen futbala? Samo jako na Discordu, bato, imaš link koji će te odvesti do nekog od prenosa. Sad ne znam koliko će biti kašnja, pošto je besplatan taj servis. Kaže, Crna Gora igra je rukom. Jeste, brate, još malo pre se videlo. Sad ćemo da vidimo. Mislim da namere nije bilo. To je prisutno. Je sad. Evidentno je da je igra rukom. To i ptica na grani zna. Ali jako glupo će biti ako ovakvi detalje budu odlučivali susrete. Oj, druže, šta gledaš 15 puta jednu ti istu situaciju. Pogledaj, sad mu dali gori ugao da vidi nego onaj prethodni. Jeste, bio je penal. Samo da vidimo kakva je odluka. Gledao se VAR i sudija pokazuje na belu tačku, ako se ne varam. Da, kazneni udarac. Sada će na visini zadatka morati da bude Kljajić ukoliko želi da pomogne ekipi. Međutim, naspram njega Marko Docić, koji izuzetno stamen, iskusan, za njega ovakve situacije nisu problemi. Slavko Damjanović je dobio čak i žuti karton. Sada malo prljavo ovdje igri u Pazarci. Pokušavaju da poremete izvođača. Docić i Kljajić. Da vidimo. Pogodio je stranu. Međutim, Docić 2-1 postiže siguran pogodak. Dok je Kljajić pogodio stranu, ali falilo mu je brzine kako bi uhvatio tu loptu. Tako da u drugo poluvreme krećemo jako dobro. Imate u četu tamo za časkanje.
Samo ja da vidim kad kreće ovaj sljedeći susret, da mi ne počne. Pošto opet je derbi, derbi. A, 17.30, dobro. Javor i TSC, tuča bila haos, a danas ceo dan se nešto dešava. Kad god da sam pustio malo da bacim pogled na tu utakmicu, stalno neki prekidi, stalno neke rasprave. Badamosi Burazir stao sa golem od kada sam ga bacio u fantasy. Dosta su opali sada svi strelci u našoj Superligi. Čak ni Bojović više nije toliko efikasan. Kaže, Javor je danas igrao odlično. Jeste, Javor je generalno dobra ekipa, samo što fali im financije za nešto više. Ispucava golman Novog Pazara ovo, međutim brzo Pazarci gube loptu. Kovač, Kovač veliko nadigravanje tamo sa Seadom. Sada može da bude potencijalni kontranapad. Joksimović daje loptu ka Gavriću. Gavrić preambiciozno pokušava da odigra nešto što očigledno da fali iskustvo pojedinim fudbalerima sa igračima. Ma reci im, Torni, ne daj se. Pauć će biti ovdje za ekipu Čukaričkog. Jako loše sada deluje Pazar. Dosta poremećeni. Plus što su u poluvreme ušli sa primljenim golom. Niko se možda nije nadao tome. Opšte je poznato da kada prime gol dosta pokubno deluju i prosto teško dolaze do neke situacije u kojoj mogu da se vrate. Badamosi, Badamosi. Sebičan je Badamosi. Pokušaj sa distance, neće biti ništa. Daje, ubacuj sredinu. Joj Ivanoviću, šta promaši. Gle ovo drvo, ovaj Badamosi, brat. Aj, ej, kuku. A. E, moj Mujazinoviću, nije ovo Mujazinović, ovo je Stanojlović. E, moj Stanojloviću, 2-1 situacija ispred golmana. I Bata krene u dribling, sam sebe izdribla. Au, prepuna, stradala je prepuna kod Endaja. Drži se za stomak isto tako. Sad ćemo vidimo šta je bilo. Evo Endaje se žali prvobitno na preponu sada. Pokazuje da ga ima bolove u stomaku. Evo šta se tu desilo kod Endaja. Izgleda mi da se povredio pri centar šutu, ali moći će da nastavi koliko vidim. Dobro. Ej, kafano muko, vrate, koja muka, znači. Kuvam kafu, već 2-1. Zvezda da dojede Messi i Ronaldo, ne bi bilo kvalitetna Lige šampiona i borbu. Pa, normalno. Tako je Aljoša. Već ovdje još golova, samo je pitanje s koje strane. Mislim da će pre Čuka dati gol nego Pazar, ali dobro. U, Ivanović dobro prodor je. Joj, kakav prodor Ivanović i na kraju žestok start Pešukića. Da vidimo to na usporenom snimku. Ušao mu je u putanju prvi. Ali Pešukić, Pešukić ovdje potencijalno, samo da vidimo. Malo pre nije dobio žuti karton, ali da je imao žuti karton, ovo bi potencijalno bio i crveni.
sa obe noge uleteo Ivanoviću, izgrabio ga. O, koji start, druže. Traži se Badamosi, čuka već u posljednjoj četvrtini, međutim Badamosi, ja ne znam što se dešava s ovim Badamosijem, ali dobro. Ovaj zimski prelazni rok će da bude zanimljiv, pogotovo me interesuje Ivica Kralj kao sportski direktor Partizana, koga će dovesti. Iskreno ne znam, ne znam, pratit ćemo. Mnogo je čudna situacija i... Ovo će biti nekako najbitniji prelazni rok možda u posljednjih deseta godina. Jer Srbija će naredne sezone imati pet predstavnika, međutim vidimo i ove godine kako se to sve odrazilo, totalno neozbiljno se ušlo u kvalifikacije. Čukarički se nikada jače nije pojačao i na kraju ništa prosto nije mogao da urađi. Tako da, biće dosta interesantnih stvari za ispratiti. Kreću Pazarci već, dobar centar šut, međutim pod hitno mora da uđe ovde, a ovaj momak kako se zove Majdevac, jer ovaj Stanojlović, ja ne znam koja je njegova uloga na terenu. Čas je na krilu, čas je u špicu. Evidentno je da Gavrić ne može da igra iza napadača ili generalno da igra napadača. Pošto su ga danas šetali i na poziciju iza napadača i na poziciju napadača i na krilo. Gavrić je najbolje partije u Pazaru pružao upravo na krilu. Tako da Mujazinović mora napolje. A Stanojlović mora napolje, pod hitno Majdevac i da vidimo ko bi tu još mogao da uđe kao krilo. A šta zna, možda čak i Momčilović, šta rizikovati. Iako nije klasično, opet Momčilović daleko više partija pruženih na nekom višem nivou od ove dvojice. Jako veliko iznenađenje stvarno za Stanojlovića. Bar po meni u jednoj ovakoj utakmici ga nisam očekivao. Viga Sub-Zero, što je miran kad mu Torni napiše poruku. O bre, Sub-Zero, bato, a? Odmah se smirio, bate, nema razlike tu, odmah. Merside, pozdrav, brate moji, dobrodošao. Li imate vi ovde još devojaka ili samo sam ja ovde? Ima devojaka. Verovali ili ne, čak 15% devojaka prati ovaj kanal. Mislim, nije to do mene, čisto da znate, ali... Eto, želeo sam da znate taj podatak. U suštini dosta, dosta ima žena koje prate sport, vole sport. Jedva čekam da krene reprezentacija ženska u fudbalu. Nadam se da ćemo ove... naredne kvalifikacije imati prenose svih utakmica pa da možemo da uživamo ko ljudi, a ne da moram da gledam izraelske kanale da jurim tamo negdje u Izraelu. Nova promjena, Sisok ulazi umjesto, samo da vidimo, nije valjda Endaje nastradao, umjesto Nikole Petkovića. Dobro, dobro, ovo me raduje. Sisoko jako bitan kada je sredina terena, Čuk je u pitanju i sada će Pazarcima biti nenormalno teško, jer ovaj Sisoko tako dobro ima da zatvori igru, to neće biti normalno. To su žene futbalera, kaže Crna Gora. Dobro, brate, nisu valjda sve poudate i poženjene je. Valjda će bate da bude nešto tu i za neke buduće koji hoće da se žene. Vjerovatno od tih 15% 13 fake accountova garanc. O dobro, Luka, neka ga, šta te briga. Viš kako se Sub-Zero odmah smirio, bat, a? Napisala mu dobro, neka, i on odmah miran, bat.
Gde si Njoki? Evo ga, Njoki. Mašina. Jesi se prepio juče kao majka? Jesi se resetovo, reci mi. E, inače, Njoki nam je juče slavio rođendan, tako da zbog toga ga pitam da li se resetovo. Pošto mi ovde ne podržavamo alkohol i ostale substance. Samo pratimo dobar fudbal. U Ivanović iz drugog plana daje centar šut na prvu, međutim kasnije daje. Preiskusan je Kljajić za ovakve situacije. Ne znam ni zašto se forsira ta igra na prvu stativu toliko od strane Čuke. Kaže Njoki, inače moj brat. Crna Gora, zezaš me, a? Kaže, volim ovaj kanal što je ekipa opuštena, nema prepucavanja, drži kanal pod kontrolom. Ti majstore Stefo, malo manje da šikaš i daj muzike na poluvremenu. Bato, nisam šiko ništa, ej, iskreno ti kažem. Gde ja da šikam, čoveče? Ja i alkohol dve, ono, posvađani odavno. Inače, to što pijem, to je ili je čaj ili je bato voda. Zato ti kažem živeli uvek. Znam da ima oni koji vole cirke, pa onda malo... Brate, pusti neku muziku u pozadini, pa zar ne čuješ navijače, Aleksandre? Gde može muzika sad da gledamo utakmicu? Dođi na utakmicu Zvezdi Partizana, onda imaš ono komplet atmosferu sa stadiona. Dve izmene u Pazaru, da vidimo. Prva izmena, Stanojlović izlazi, ulazi Momčilović, tako je mačko. Ajmo sad i ovaj drugi da izađe, Mujazinović. Osmica, ko je osmica? Osmica ulazi, nisam vidio ko izlazi. A vrat izbacuje Islamović i ubacuje Nikolu Bogdanovskog, ne sviđa mi se ovo nikako. Ajde, Njoki, bato moj, pa kako je to tako? Kažem, a ja sam na tribinama uglavnom isto, nego kad vidim takve jadne gluposti i prozivke uletim, jer ne trpim toliku slabost. Torni, bate, neka opasna devojka, a? Će dobijete batine, momci. Uuu, Kovač, ruka, ovdje je bilo igranje rukom. Samo da vidimo da li će sudija reagovati. I Joksimović u fazonu, čuti bre tamo. Ali ruka je bila sigurno. Biće sad luda atmosfera na drugoj utakmici. Jesam lep, uskoro ćemo tamo da pređemo. Jeste, Aleksandre. Dobar je Njoki, samo da ga još oženimo. I to je to. Kaže, Čuko posljednje dve godine dosta ojačala i nastavlja da jača. Vidjet ćemo. Kaže, Keša, ne mrdaj, platio sam kartu. Stavit ćemo anketu. Evo, sad ćemo da udarimo, pa glasajte. Znači ide Čuka a na p Evo ga, imate upravo anketa izašla, imate 5 minuta da glasate šta želite da gledamo. Mislim da je pošteno, ima dosta vas koji ste se pridružili zbog derbija hrvatskog prvenstva. Ima dosta vas koji pratite ovaj kanal zbog domaćih šampionata.
Kaže, ne mrde, ja sam platio kartu. Gde su te pare, kešo, brate? Šta je to? Torni internet, slabićima da... Dobro, počinje Sub-Zero opet. Sub-Zero, zovi Torni, bate na Discord. Imate tamo ove sobe za časkanje, bato, pa... Da te posavetuje, pošto... Vidim da ne smeš da mrdeš kada ti ona kaže polako. Koja je druga tekma? Imate u anketi Osijek Dinamo ili Čuka Novi Pazar. Glasajte brzo, 5 minuta. Dakle, još 4 minute preostalo. Kaže, odoše mi pare na internet, pratim te iz busa. Ne brini, brate moj, ništa. Imate anketicu, glasajte pa ćemo da vidimo. Mora ovako kad su velike utakmice, ni meni se ne preseca nešto, ali jednostavno imamo publiku koja nas gleda dosta iz Hrvatske, tako da mislim da bi bilo fair jednom u mjesec dana takav neki presedan da napravimo. A prebroji glasove je dobro, a? Da ne namestim, a? Za sada 50-50, boga mi, kod mene 56 prema 44, vidjet ćemo. Stefane, ne kažem ti za Njoke, kažem ti za Aljošu. Da ti se pohvalim, još nisam spavao od kada sam izašao jutros iz noćne. Drž se, bato, šta ti kažem. Poslije kad primiš 100.000 darki, bit će dobro. Kako stoji Kljajić? Da li će biti nešto u finišu? A u finišu, brate, koliko vidim, visi jedan gol u vazduhu. Čekamo da vidimo šta će biti. Uglavnom, kažem, anketa je prisutna. Imate dve mogućnosti, da li da sečemo Čuka Novi Pazar ili da odgledamo utakmicu pa da pređemo na derbi Hrvatske. Gdje nađe ta red kad je Partizan, što ga neće na Zvezdu, Mutansi. Nema na Zvezdu ništa, bato, kako sam Mutan, čekaj da vidim, najmoguće to. Ome zezdate, vraćaju, ne mogu da mutam sad kad imam ova kamera, sve lepo podešeno. Nije, dobar sam, bre, nemoj da me štrecate. Sprema se nova izmena, futbaler sa brojem 45, Čukarički, sad ćemo imamo ko je to, Miladinović. Umjesto koga li će onda uđe, vidjet ćemo. Kaže, mutno, nije mutno, bato, podesi kvalitet i samo refresh, i to je to, sad sam ja provjeravao, dobro je. Može samo zbog svetla da bude da je tamnije, a ili a mutno ne može baš. Kaže, jesam lep, ovo je posljednja utakmica Osijeka na ovom stadionu. Sve lepo radi. Vidjet ćemo šta će biti. Da vidimo, i sad moramo presek da napravimo. Dakle, glasali ste koga da gledamo Osijek Dinamo, sad da napravimo presek ili da Čuka Novi Pazar presečemo. Kaže anketa sljedeće. 56% da se gleda Čukarički Novi Pazar, Osijek 43, samo 37 glasa od vas 90, šta da vam radim, tako da morat ćemo da završimo ovu utakmicu, imali ste anketu, mogli smo da se preselimo. Mutno i to mnogo, znači dosta sa pićem, aha,
Ti nisi glasao, nemam ja pravo glasa kada pravim anketu. Ništa, onda ćemo se posle prebaciti na Osijek protiv Dinama. Iskreno, ja sam tu utakmicu dosta danas čekao. Tako da sad ste mi malo onako poremetili raspored, ali nema veze. Mislim, nije problem šta gledat ćemo posle Dinamo. Jako mi se sviđaju onaj Mišić i kako se zove onaj čupavi Ljubičić. Iskreno, jedva čekam da vidim šta to ima Osijek da ponudi. Pošto će biti prvi put ove godine da gledamo Osijek. Dok smo Dinamo gledali jedno 4-5 puta. Pozdrav Tomislave. Pozdrav Gotovuša. A i magla neka u Osijeku. Pa vidjet ćemo posle. Iskreno, jako me raduje što nam sledi taj hrvatski derbi. Gledao sam Hajduk. Hajduk me razočarao trener. Inače, generalno dobra ekipa. A sada je došlo vrijeme da vidimo taj Osijek šta može da bude i koliko može, pa ćemo da vidimo generalno. Osijek bio hype da će proći i na kraju ispali iz 12. kluba od Kazahstana. Brate, nije to samo problem u Hrvatskoj, to je problem svuda. Koeficijent sada dosta diktira i od ne sljedeće nego od one tamo sezone tek tada nećemo imati naše predstavnike sa Balkana u Evropi. Mnogo će da bude teško. Direktno mesto za sada bi pripalo Dinamu zbog koeficijenta na ovim našim prostorima, međutim opet vidjet ćemo kako će biti. Hajduk je promijenio trenera pred 10 dana, što te razočarao? Izgubio utakmicu protiv Dinama, sam sebe pobedio. Imao je sva 3 boda, na kraju je samo bod uzeo. Tako da jako sam se razočarao sa novim rješenjem. Prvo poluvreme ih odučio od fudbala i onda u drugom poluvremenu Čačić dolazi do 1-1. Ne zna se ko je bio kriminalniji u drugom poluvremenu. Nije to više onaj Osijek od Bjelice, kad su igrali utakmice kao 1-0, bunker i tako. Misliš da će da bude napadački fudbal danas, a? Dobro se brani ovdje Čukarički, sada kreću kontranapad, Badamosi, Badamosi, ispred sebe ima Damjanovića, Damjanović na iskustvo rešava situaciju, još dobija faul, brat. Badamosi, ne veruješ šta je sudija svirao. Mnogo mi se sviđa kada gledam mnogo iskusne štopere. I onaj Cetinović isto radi dobar posao. Ovaj Damjanović također sad je pojeo Badamosija. Ježenjoki nam je sad moderator i na Discordu. Ako dodeli tamo uloge svima koji su sa kvačicom. Ovi sad igraju na gol više. Ja sam lijep, brate, to lepo zvuči, iskreno, sad me onako malo golicaš. Jedva čekam iskreno da se završi onda ova utakmica, da gledamo napadački futbol. Ali ono što me plaši, to je antifutbol Čačić. Čačić koliko jak sastav ima i da ne koristi, da ne igra napadački futbol. Upravo je lažna devetka što je rekao, strah je prisutan kod Dinamo ovog trenera. Au, kako? Uuu, Pešukić, pored gola. Kontra nogom sa 5 metara, Pešukić šalje. Kakva šansa, jedna od retkih, ali Pešukić dobar posao. A, koliko sreće nije imao sada. Uigrana neka kombinacija pri korneru. Pokušaj ubačaja, nema ovdje ništa ozbiljnije. Ovo mora da bude faul u napadu. Molim? Ovo mora da se pogleda opet. Ovdje potencijalno penal za Pazar. Samo da vidimo šta je tu na kraju sve bilo.
Mene nervira kako Osijek, Hajduk, Čukarički, TSC i Vojvodina ne mogu da prođu u ligu konferencija, a tamo neki klubovi sa Gibraltara, Malte, Litvanije mogu. Put istine života, vrate, kosovski tim je ušao u ligu konferencija kroz kvalifikacije, tako da sve zavisi od žreba, vrate moj, ništa drugo. Žreb dosta igra ulogu. Kosovski tim imao sreće, moglo bi se reći, ove godine, ali vidio si šta je, na primjer, Čuka izvukla u četvrtom kolu, nemoguća misija. Sve okej, okay, njoki. Nije problem, vato, nikakav. Šta uradiše ovo od Rijeke, uništište ih predzadnja. Čuo sam da Rijeka ima dosta problema sa vlasnikom, da je tu leva ruka, desni džep najviše u pitanju. Sad ćemo da vidimo, čeka se reakcija VAR sobe. Dosta velike turbulencije sada za glavnog arbitra Milana Mitića, koji generalno važi za jednog od boljih naših sudija kada je domaći šampionat u pitanju. Nema nekih turbulencija ili već dosta utakmice sudio, jako dosta doduši žuti kartona je podavao, međutim opet kažem, ne bi trebalo da bude neki sporni situacija. Sutra Zvezda Partizan, tako je. Kaže Lazar, ja više nisam u Kaliforniji, preselio se u Chicago. Bato moj, lepo da provedeš tamo, da vataš Amerikanke što više. Gledat će se VAR, sudija opominje prisutne da ne prilaze. Da vidimo šta se to pokazalo na VAR-u, što je toliko. Upravo to, vrate moje. Ubre Badamosi, gledaj ga, mesar, brate moj, jušta je. Uuu, ovdje je Joksimović mogao, boga mi, žestoko da se povredi. Ne znam šta se Badamosi ovdje vato za nogu, da mu nije dobro. Uf. Vidimo da li se ovdje lepo vidi. Ne vidi se. Au, što je teška pozicija, jako loša kamera. Ne može da se vidi ovdje baš najbolje. Gleda se da li je Joksimović pravio faul. Čini mi se da nije dirao Badamosija generalno. Mnogo, mnogo loši kadrovi. Realno gledano možemo da pričamo koliko, ali Čukarički ima kvaliteta kao Partizan po obavljenim transferima letos, gledano na svakoj poziciji su po dva kvalitetna rešenja. Nemzi, Čukarički ima bolje odrađeni prelazni rok nego Partizan. Pašće tu još jedan gol, gledao sam Tošeta uživo. A dobro, dobro. Crna Gora, nisi valjda toliko matar, čovječ. Au, koliko traje ovo, čovječe. Daj, sviraj penal, nije penal, aj, molim te. 5 minuta gleda VAR. Uuu, pokazuje penal. Opa, Pazarci dobijaju belu tačku, da vidimo sada ko će preuzeti odgovornost. Vrlo verovatno na crtu će Gavrić, samo da vidimo, ili ipak ne, Mić preuzima odgovornost. Opa, Mić danas dva komada, ovo me raduje, ako pogodi. Kaže 32 godine, šta si novci bre, šta si stariji 5 godina, ajde ne žali se tamo. Mić, Mić, ponovo donji desni ugao i ovoga puta precizan. 2-2, 79. minut.
utakmica ispunila moje očekivanja, kao što rekoh. Malo pre bit će još gol 2. Sad, da li će biti pobednika, vidjet ćemo. Ko je napravio? Napravio Badamosi. Pa će 3-2 za Čuku. Kad si ga gledao i gde? Davno to beše, braćo moja. Još desetak minuta fudbala, pa ćemo se preseliti na utakmicu Dinama i Osijeka. Do tada gledamo susret Čukaričkog i Novog Pazara. O bre, Nemzi, čovječe si. To i da se desi da Čuka bude drugi, to bi bilo pogubno po koeficijencu. A misli ti sad koje bi oni futbalere morali da dovedu i koliko bi novca tu moralo da se uloži. Kaže, tvrda utakmica Čuka Pazar. A nije tvrda, samo malo loše. Mnogo mi se ne sviđa ova igra Čakara. Pazarci kad prime gol, njima treba pola sata da se konsoliduju. To je mali problem i to je jedino ono najgore što je mogao da preuzme od prošlog trenera. Ali dobro. Jeste, Nemzi, kad bi Čukarički kao prvi otišao u grupnu fazu Lige šampiona pa da uzme pare. A on u kvalifikacijama ne da ne bi imao šta da traži. Partizan pa će biti upitno da li će moći kroz kvalifikacije da uđe. Jer od sljedeće sezone tamo će se nalaziti timovi kao što su se nalazili ove godine Hajduku i Hajduk je baš igrao u četvrtom kolu sa Villarealom. Tako da Partizanu ako dođe Villareal, Partizan nema šta da traži protiv njega. Da li je neko dobio karton? Niko nije podobijao kartone, brate. Pošto nije bila baš toliko sporna situacija, samo malo kačenje po nozi. Totalno glupo, onako, dva penala glupo dosvirana, ali dobro, oba realna. I ono što je bitno za sada, sudija baš drži utakmicu pod kontrolom. Čisto je sve, sve regularno, velika prilika. Badamosi šutira, ju, kakav udarac. Međutim, Mićović brani, a i bio bi, to jest Kljajić brani, a bio bi i offside. Pozdrav Motiverte, vratite moji. Kaže, utakmica 2-2, dva gola Mića, Docić, Ivanović s druge strane. Lep futbal, međutim, bilo je padova nekih, ali sudija za sada sudi jako kvalitetno, tako da nema nekih oscilacija. Kaže, Torres izgleda kao MMA borac. Pa, brati, ja bi izgledao ko Schweizenegger kad bi imao tolke pare, nemo šta da radim u životu. Lako je njemu posle 20 godina karijere da radi šta hoće, ono. Ali Nemzi, sine, pazi ovako. Vidim da si mlađi momak i to sve stoji. Drago mi je da voliš Čukarički i da ne navijaš za Zvezdu i za Partizan. To mi je jako drago. Ali Partizan ako bi bio, to jest Čukarički ako bi bio drugi, on bi išao od drugog kola kvalifikacije za Ligu šampiona, što znači da bi samo drugo kolo mogao da prođe pod uslovom da mu padne lakši protivnik. To jest, u drugom kolu bi ti bio Mitteland, Alborg i tako ti timovi. E onda u trećem kolu bi počeli da dolaze Fiorentina, ne znam, Sassuolo, kog tu još u Španiji, Villarreal, Real Sociedad. To je već nemoguća misija za jačinu Čukaričkog, a da se ne pojača. Oni su se ove godine istorijski pojačali. Jedini fudbaler koji im nije došao, to je Miloš Ninković. Svi ostali sa radara su došli i vidi šta su radili u kvalifikacijama. Pala je Fiorentina koja ih je odučila od fudbala, koliko god da su se oni ono kao borili i tako to. Možeš ti protiv jedne Fiorentine onako da igraš. Idemo, 3 boda Pazar u Evropi zbog publike. Ajmo Kešo, 3 boda za Pazar i šalješ neke ćevape.
Kaže, kakva bre, Čukarički, ko navija za njih? Pa evo vidiš, ima ljudi koji navijaju za te manje klubove, što mi je jako drago da vidim i da čujem. S kim Voša igra u osam? Voša ti igra Crna Gora sa ekipom Mladosti Gata, derbi Novog Sada. Da li bi mogao Kljajić da dobije nešto u fantaziju za ovu utakmicu? A pa može dobiti samo poene za intervencije. Ali primio je penal, tako da nećeš dobiti ništa, verovatno. Ivanović probija po levoj strani, ide na centar šut, traži se tamo. Šta je sad ovo bilo? E, da je kakav start, nepotrebno ovako da ide na skok. Koliko je loše skočio Endaje. Još ovaj Jović mu ušao profesionalno u kretanje. Ne znam da li idem da gledam Vošu Gac. Idi Buraz, upad 100 kinti. Ne znam koliko su cene gore Voša Mladost Gac. Neće to biti atraktivna utakmica. Imaće težinu derbija, ali neće to biti, ne znam sad kako, bog zna šta. Velika prednost Gatovaca je to što je Ljubomir Istovski jako vezan za Vojvodinu i zna ih u prste, tako da može da postavi, što se kaže, dobru utakmicu. Kaže 100 dinara sever, 200 zapad. Pa kaki među one ludake, brate, joj, čuti. Mnogo lude navijači ima Vojvodina, iskreno, ja ne bi mogao da budem na severu tamo da slušam onu dreku, viku i to. Au, šta je sada Pazar propustio, ju. Upravo to, Aleksandre. Ko je bolji, pita Daka. Za sada, brate, nema ništa, ni sa jedne ni sa druge strane, iskreno. Opao je tempo. Endaje izlazi u igru, ulazi Igor Miladinović. Ovog momka prvi put vidim sada. Mislim da nije igrao do sada u ekipi, jel tako? Ili je nešto igrao pa se povredio? Da, igrao je protiv Čukaričkog 14 minuta. Da. I to je to. Posljednji put viđem protiv Twente i onda je zakačen u povredu. Dobro. U pitanju je 19-godišnji vezni fudbaler ekipe sa Banovog brda sa brojem 45. Biće interesantno ispratiti njegove igre. Pa. Put istine života, menja se to sad, bratski. Još uvijek nije definisano, ali menja se dosta. Ima nekih naznaka da će top 10 lige sada da imaju i po jedno mesto plus u Ligi šampiona kroz kvalifikacije. Tako da ćemo da vidimo šta će i kako će biti. Zato što hoće da pojačaju tu kao konkurenciju. Jer tipa ono lupam Arsenal ako završi peti u Engleskoj. Opet im je draže da gledaju Arsenal nego da gledaju Partizan ili ne znam tamo neki tim, ono Zvezdu. Tako da sve se više naginje ka tom nekom sistemu da što više tih klubova igraju. Ima kao naznaka da će početi ko u košarci što dobijaju pozivnice za Euroligu. Lige, tako da postoji ta mogućnost da timovi počnu da dobijaju pozivnice. Što bi značilo da će se napraviti još jedna Liga šampiona ili taj neki kao kup pobednika verovatno ili kup vice šampiona, kako god da se nazove. Kaže, jeste njoki kad dođe ekipa sa detalinare, ludi, dendi i kompanija. Ha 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 ha.
samo Zvezda sledeće godine da uđe i da uzmu 450 milki, pa posle menjaju šta hoće. A Zvezda će svakako taj novac dobiti tek na kraju sezone, ne dobijaju odmah. Da mislim o Napoli ove sezone. Ne mislim, brate, o njima, nisam gledao ni jednu utakmicu, čuo sam da onaj trener radi čuda. Evo nove izmene u ekipi Pazara. Da vidimo, izlazi Jović, ako se ne varam. Umesto njega Vahid Zimonjić. Vahida ove godine nismo gledali nešto preterano puta. Sve dobija na neku kašičicu te neke minute. 5 minuta produžetka. Kaže Nikoma, ah, srpske sudije. Vidjet ćemo za Napoli. Ne može Napoli bude bitnija utakmica od Čukaričkog Novog Pazara, mislim, braću. Ne znam, nisam kompetentan toliko da vam pričam. Mogu da vam kažem za Arsenal samo i za ovu našu ligu. Sve ovo ostalo ne pratim toliko, tako da ne znam. Stiska Čukarički na 30 metara oko gola, vrti. Nema ovde ofsajda, bit će ubačaja. Loša lopta, velika šansa. Jao. Stefan Kovač u 92. minutu. 1 na 1 sa Kljajićem, međutim kakav loš udarac. Lepo ja reče za drugo poluvreme, još gol 2 i to je to. Kako igra Dinamo? Motivert, brate, na glasanju je bilo da se prvo ova utakmica završi, pa ćemo onda da pređemo na Dinamo. Tako da, jedva čekam, iskreno ti kažem, ovaj sudija 17 minuta produžio drugo poluvreme. Šuška se nešto da Vlaković traži da ide na transfer listu u januaru. Ako kad nije teo da dođe u Arsenal, bato moj. U Arsenalu ne da bi bio glavni igrač, nego sad tek nema mesta kad mu je Jesus tu. Prosto nemoguća misija, on i Jesus, dva u napadu u Arsenalu, to se nije videlo. Još od one generacije Šamak i mučeni, kako se zove, Aršavin. Kreće ekipa u kontranapad, Miladinović daje dobru loptu na krilo. Ide loš centar šut u sredinu. Tri pazarska futbalera odmah trčene Ivanovića. Međutim, ništa na kraju od toga. Što mi je milo što je produžio 17 minuta. Brate moj, znači stvarno ono neverovatno šta ga produžuje sad kao da zna da igri u derbi na... Kako se zove Osijekov stadion? Nek mi napiše neko. Kaže, malo magla, ne vidi se najbolje. Kaže, gledam utakmicu. Bila je par prikaza za obe ekipe. Dobro, znači dalje 0-0. Magla, brate, Osijeka, ne vidi se skoro ništa. Gradski vrt, stari, novi Pampas. Da, Pampa sam vidio kod Loptara. Loptar pričuje dosta o tome. Međutim, vidim da i tamo, verovatno, ista računica kao i kod nas. Ono, dođeš mi, dođem ti, uzmem pare pa ne uložim. Inače, jako mi je žao što nemamo danas navijačke pesme Osijeka ili ti Dinama. Rekao sam da ću da kontaktiram Bad Blue Boys, imaju, ima tamo neki kanal na YouTube-u, nešto nebitno, koji ima dosta navijačkih pesama, ali nikako to da uradim, svaki put zaboravim. Inače, jako lepe pesme imaju, ove normalne, naravno, odmah da se ograničim. Jako lepe navijačke pesme imaju, baš su onako komponovane, dosta podsjećaju na naše, ali dobro, ide manje više, drugačiji tekst, pa ono, lepše nekako zvuči. Prekid u posljednjim minutima, to jest u posljednjim trenucima,
tri fudbalera u živom zidu. Docić se nalazi na 18 metara s leve strane. Da vidimo, ovdje će se ići na ubačaj sigurno, pošto Docić nije neko ko šutira direktno ka golu. Da, ide ubačaj u sredinu, velika gužva, mnogo toga je moglo da bude ovdje na kraju. Lopta za Kljajića. Trebao sam da nađem od Čukaričkog neke pesme, pa nema Čukarički navijače, brate, tako da... Nemaju oni navijanje na tribinama. Da li sam video novi stadion u Leskovcu, hibridnu travu? Nisam. Šaljite mi to na Discordu ili na Instagramu. Svi mi pričaju o tome, ali ono što sam dobio to su snimci iz Loznice. Da znate, večeras ću verovatno da snimim na brzinu ili ću sutra u toku dana. Zavisi kakav raspored bude bio. Ako stignem da vam snimim, znate li kako lepo izgleda stadion u Loznici, to nije normalno. Kaže Osijek Dinamo 0-0. Hvala ti gameru. Ajmo sudija, hoćemo li kraj svirat, brate moj, kao da znaš da čekam da gledam ovu utakmicu drugu. 96. minut. Ne znam više šta se čeka, pošto vidim da obema ekipama odgovara 2-2. Evo da li će pustiti kontranapad ili neće, neće. Utakmica gotova, 2-2, Čukarički protiv Novog Pazara. Čakar, boga mi, kreće sa dva remija svoju karijeru trenersku. Dobro, ajmo da vidimo tu lepoticu, gdje je HNL? Znači, tačno sam se istripao u sekundi da je... da je poluvreme, evo ga. Jao, što je loše, jao, jao, jao. Dobro, nema veze, lepa slikčica, šta ima fali. Čekaj, idemo na fudbal. A sad gdje se nalazi HNL. Kroacija. Evo ga, Kroacija. HNL. Treba nam Osijek Dinamo. Što se tiče sastava. Ivušić. Gržan. Žaper. Čeberko Leovac. Ovaj je Bata valjda igrao za Dinamo. Ako je to taj Leovac. Ovog mađarskog futbalera ne znam da pročitam, tako da mi ne zamerite. Napišite mi u četu kako se izgovara. Nejašmić, Jugović, Catkaš, Mio Catkaš, nekog koga ću ja pomno danas pratiti. Ramon Mijarez, također jedan od zanimljivih. I Beljo, dobro, Beljo za sada kao najslabiji na terenu. S druge strane, Livaković, Stefulj, molim. Zašto nema Ljubičića? A, Ljubičić veda zbog kartona. Ramus, Teofil, Ristovski, Mišić, Špikić, Baturina, Ivanušec, Bočkalj, Drmić. Nikako mi se ne sviđa ovaj sastav Dinama. Pišite mi zašto nema Ljubičića, ukoliko znate. Sportski pozdrav, dobrodošli. Prešli smo na utakmicu Osijeka i Dinama. O, brate, pa zar je moguće da nećemo gledamo Ljubičića danas? Generalno, ovo je jako slab sastav Dinama, ja ne znam šta je ovo. Je li ovaj Čačić dobar? Ovo nije ni prič sastavima iz Lige šampiona, ali ajde. Odakle, Hrvatica Jugović prezimenom. A brate, ko da je bitno, ono, igra dečko tamo. Kaže, neće biti lepo, izgleda kao da obe ekipe hoće da izgube. Ono što mene interesuje, odakle ovolika magla u... na starom pampasu, kako biste vi meni rekli, ili vrtu. Mijarez u sredinu, Catkaš pokušava, međutim neće ovdje biti ništa ozbiljnije. Au, kako je nezgodno gledati kada je ona tamo dalja strana u pitanju.
Dinamo sa drugom postavom igra derbi u svakoj utakmici. Brate, ovo je katastrofa, iskreno. Baš sam se razočarao, očekivao sam da ću da vidim Ljubičića, očekivao sam da ću da vidim neke druge futbalere. Ajde, Teofil me raduje što ćemo ga gledati. A gde je Moharami? Nema ni Moharamija. Ne znam šta je ovo. Kaže, jutro se prst pred okom nije video u Beogradu. Ovde kod mene, bate, bilo sunce. Ne znam šta se dešava to sa vremenom, ali dobro. Mijarez u sredinu. Au, što je teško zapratiti utakmicu. Ništa se ne vidi. Ja ću morat sebi da povećam ovde ekran. Inače, u suprotnom, ja ovo nema teorije da gledam. Dobar pokušaj Leopca, koji šutira preko gola. Evo, kod mene ceo dan bilo sunce, sad ima neka magla u Aranđelovcu. Šta Teofil Pantić, bato moj? Putovali smo devojka i ja kroz celu Mađarsku, magla samo tako. Ja znam šta se dešava, iskreno, mnogo velika magla. Inače, mnogo lepi kadrovi na tribinama, dosta dobro popunjeni stadion. Reče Dinamo u kontranapad, da vidimo. Štefulj, centar šut, međutim jako lepo tamo stoji defanzivac Dinama, ovog bre kako se zove, Osijeka. I što me nervira ovaj SofaScore i ova čuda, brate, nije SofaScore nego rezultati. Pa jesen nam stigla. Pa dobro, ali tolika magla. Ovdje u Chicagu sunce i toplo ceo dan. Dinamo sa drugom postavom igra derbije, tri stepenice su iznad svih. Pa ne znam, nisam znao to da je taka situacija, ne bih gledao sigurno, jako sam se razočarao. Ajde, raduje me Baturina što igra, ali... Ja kad vidim Špikića, ne Špikića nego Bočkaja da mi igra tipa tamo od 70. minuta da uđe umjesto nekog, ja ne znam ono, meni iskreno ta izmjena nije jasna. Teofil nema rješenja, daje loptu do Livakovića. Samo bi ja mogao da ovo uradim na trenutak. Ljudi, obavezno ostavite like ukoliko niste, ja sam i zaboravio o tome da vam pričam, da vam napominjem. Tako da ako želite kliknite. Dobro. Evo ga ovako. Stefane Čelci puko 4-1, ako, a šta da se gleda na TV-u se ne vidi lopta od magle, što jes, slažem se s tobom, mnogo je teško. U prvi mak sam pomislio da je bakljada neka bila u pitanju, međutim ovo se ne pamte ovakve utakmice. Ubere, šta je ovo? Ovo što će ovo da bude nemoguće za gledanje. Ima derbi Borac Banja Luka Tuzla. Da je sad kasno, bato moj, ovaj smo derbi najavili. Pa ćemo da vidimo. Nisam znao da je taka situacija da Dinamo igra sa rezervama, mada ovo stvarno nikuda ne vodi. Kod mene danas u Leskovcu ko proleće, dobro. Borcu svanulo bez Lalatovića. Džaba kad će Borac sada napusti dosta futbalera koji su došli zahvaljujući Lalatoviću. Tako da ima i taj deo da se napomene.
Kaže, jesam lep magla, sve više i više, vala brate, slažem se s tobom. Ne znam kako ćemo gledati drugo poluvreme, kad sad pun kadar kad daju na igrača Teofil koji je tamnoput pa se ne vidi, bate, ja ne znam kako ovo moguće. Ma da ne znam ni da li smeju oni da prekinu utakmicu, debre vidiš šta ga navijača ima. A to bi haos ispao verovatno. U sada tamo dobar pokušaj kontra napada na kontra strani. Bočkaj paritiska, ali sada se već ne vidi lofta gde je. Kaže sreća, pa je ovo zadnja utakmica na ovom stadionu, više neće biti magle na Pampasu. Kako to, brate moj, neće biti magle? Kakve veze ima magla od stadiona do stadiona? Do duše, ovaj Pampas je otvoren sad trenutno, pa zbog toga možda, ali... Uleteli bi na teren, onda bi ovaj prekinuo, pa verovatno. Ništa živo se ne vidi, baš je teško. Mišić, dobra lopta za Baturinu, međutim Baturina nešto spori. Pokuša da se promeni strana. Traži se Štefulj. Štefulj u sredinu, Baturina. Dosta tu Špikić sada operiše, međutim samo pas do najbližeg i ovo će biti prvi pokušaj ozbiljniji od kada mi gledamo Špikića. 36. minut. Sreće dobro, Lalatović je vrhunski trener, borac iz Banja Luke, loša organizacija, nisu imali svoj trener teren, igrači nisu ozbiljni. Pa boga mi, imaš tamo dosta dobrih pojedinaca. Ne, iskreno, ako se ova magla nastavi, vidjet ćemo kakva će biti situacija na početku drugog poluvremena. Ovo nije moguće pratiti generalno. Kada se tamo ona dalja strana gleda, lopta se ne vidi. Tako da ćemo da vidimo ovo do poluvremena šta će biti. Ako bude ista situacija, ovo nema poente gledati. Pa ćemo onda ugasiti i onda čekati tamo 8 sati da gledamo naš derbi. Sada tamo dobar prodor Čeberka, čini mi se. Dobar ubačaj, dobra šansa pored gola. E sad kad bi ja znao ko je ovo, ne vidi se ni pun kadar kad je, a kamoli nešto više. Beljo je promašio, čini mi se, ako se ne varam. Ne, bio je Mio Catkaš. Au, pored samo gola Livakoviću. Prenosi Voždovac, napredak. Neće to biti toliko interesantna utakmica. Mnogo teška, tako da nismo se nadali ovoliko i magli. Da nema magle, bilo bi lepo, ali stvarno ne vidi se. Evo ja tamo sad ne vidim koji je fudbaler. Teško se čak i lopta razaznaje. Kažem, ako bude se ovako i po završetku poluvremena te desetominutne pauze, nećemo raditi drugo poluvreme jer nema smisla, ne vidi se ništa. Stiskam oči, se me oči zaboleše, brate. Pampas je nadkriven. Vidjet ćemo. Što je najinteresantnije, sve jače i jača magla.
uveče. Ovo valjda kako najđe po nekim talasima, tako i magla ide. Znači mislite da je ovo do stadiona samo, a? Ne sklanja se magla, pa boga mi u nekim delovima, to jest u nekim trenucima sve jače i jače, pa u nekim trenucima kao se vidi. Ali evo sad ja jedva vidim gdje je lopta. Leovac je ovdje napravio faul nad fudbalerom Dinama. Na travi ostao Bočkalj. Ne vredi, koliko god da se ja trudim, jako teško ovo ide, ne mogu da razaznam ko je ko, čim lopta ode visoko, ne mogu je pohvatam gdje je na terenu. Tako da, nije do nas. Pišite u chatu da se družimo, nema nam drugi, čekamo poluvreme da vidimo da li će malo da se promeni situacija. Inače, oni ko za inat igraju na onoj tamo strani. Ovamo bliže nas, džene da se vidi, ali tamo već dalje, prosto nemoguća misija. Kad jednog Teofila ne mogu da prepoznam na terenu, što je jedinstvena, kamoli nešto više. A sudija, ja mislim da ne sme da prekine. Pa mislim, ne znam, ono, u suštini. Ja, ovak iste probleme imalo Slovačko Keln. Ta utakmica je odložena za čitav... Začitaju ih 12 sati ili kako beše 24. Uglavnom isto jaka magla je bila prisutna. Ko bi rekao da u Hrvatskoj možda bude ovolika, a do duše oni imaju more, pa možda zbog toga. Ali opet ne znam. Na lopti Osijek, čeka se Gržan da ubaci aut. Hoćemo li, brate moj, ajmo. A što ja ne vidim, nego ni oni na terenu ne vide sami sebe gdje su, kao nešto više. Drmić menja stranu, pokušava pronađi Mišića, međutim greši. Brate, ne znam šta ti kažem, ali ono, bolje što smo gledali onaj susret Novog Pazara i Čukaričkog, ovo je stvarno katastrofa, mislim. Ništa živo se ne vidi, možda ovi na stadionu malo bolji prikaz imaju, ali mi na ekranima, bar ko ima mogućnost od vas da gleda, ovo ni na šta ne liči. Kaže, poslijek je Slavonija severno. Znam, brate, da je severno, nego što odakle volka magla, to jedino preko mora može da dođe, ne može da dođe. Znam odakle je kod nas na Balkanu ovolika magla, to ok u jutarnjim časovima, ali sad je koliko, 6 sati, brate. Ne može u 6 sati bude ovolika magla. Obično magla pada ono predveče, tipa tamo negdje od 8. Bar je tako bilo, jebe, ne znam, sve se nešto promijenilo. Klima ko u Bosni. Znači u Bosni magla, ej. Čekaj da vidim samo derbi bosanski, da li ima trenutno neki. Je li ima neka utakmica bosanskog prvenstva? Ima od 8, da li ima sad trenutno na ekranima? Sad ćemo da vidimo. Evo ima.
Evo ti borac protiv koga igra. Slog je ništa, brate. Pule kako čista slika, sve. Gle, borac prenose u HD, neće prenose, brate, našu ligu u HD, joj druže. U stativa, ne znam ko je šutirao. Auli, Vaković se nije pomerio. Mislim da je Beljo bio na udarcu, nisam siguran, ne vidi se. Ali jako dobro je ovo Osijek odigrao. Sada treba da izdrži kontranapad, međutim hoće. 44. minut. Kako igraju? Ne znam, brate. Pola ne vidim kako igraju. Ko ima sliku, teško da može da razazna ovdje ko je ko. A dobro, nije njemu isto, ovo je magla, brate. Nije magla na travi, nego je magla iznad terena. Njima je malo vidljivije. A vidiš, ide u etapama na... Nema da piše koliko je produžetak. Sudija svira odmah kraj, neće se ovdje ništa nadoknađivati. Ljudi, ovo ne vredi raditi pošto ne vidi se ništa živo. Kako bude odmicao ono mrak sve više i više, tako će biti sve veća i veća magla. A, nažalost, ja ću ovdje prekinuti ovo, neću ni sebe da mučim, a ni vas, pošto ne znam šta gledam, ne znam ko je šutirao, ne vidim brojeve, ne vidim igrače. Jedan Teofil koji je tamnoput se ne razlikuje uopšteno od ovih ostalih fudbalera, koliko je bela slika. Čak se ni on sam ne razaznaje. Tako da ja ću vas ovdje pozdraviti. Mi se vidimo posle u 20 časova, to jest u 5 do 8 se uključujemo, gdje ćemo pratiti derbi, utakmicu Vojvodine, to jest Novog Sada. Ekipa Mladosti Gata gostovaće, kažem, na Karađorđu protiv Vojvodine. Tako da, toliko za ovo uključenje. Nažalost, eto kažem, nismo uspjeli da gledamo derbi, nismo uspjeli da gledamo bolju utakmicu. Ostaće u znaku magle. Šta će biti, pratit ćemo kroz rezultate, ali ovako preko TV-a nemoguća misija. Kaže Voždovac, napredak Milina, utakmica za gledanje. Džaba sad, ne mogu praviti thumbnail za to još i u suštini. Već smo ga okasnili što se toga tiče. Dobro, ništa, neću vas ja više zadržavati, mi se vidimo za nekih sat i po vremena, tako da sportski pozdrav od tada, eto, jako mi je krivo, ali takvi su uslovi u pitanju trenutno.